muzička gošća. Ovog jutra jedna je od najpopularnijih, ali i najprepoznatljivijih Pinkovih zvezdica. Ove godine predstavlja nas, Srbiju, na dečijoj pesmi Eurovizije. Evo i ko je ona. Ova 11-godišnja talentovana devojčica dolazi iz Zaječara. Od malih nogu pokazuje svoje interesovanje za muziku. Prve muzičke korake napravila je na dečijem festivalu Čarolija, a miljenica publike širom regiona postala je učešćem u takmičenju Pinkove zvezdice, gde je zauzela četvrto mesto. Paralelno sa osnovnom pohađa i muzičku školu, gde je četvrti razred, peva u horu i svira klavir. Koliko je talentovana pokazuje i to što će upravo ova Pinkova zvezdica predstavljati Srbiju na dečijoj pesmi Eurovizije. Ona je Lena Stamenković. Dobro jutro, Lena, i dobrodošla. Bolje vas našla, dobro. 21. novembra u Sofiji predstavljaš Srbiju sa Leninom pesmom. I, znaš šta, nije to mala odgovornost koju ti imaš? Nije uopšte mala odgovornost. Nije, ne. Ili imaš tremu? Nemam, za sada nemam. Jel se raduješ? Mnogo. Mnogo se raduješ, pa da. I ti jesi jedna od onih koja je uživala u onom šovu, u Pinkovim zvezdicama u prvoj sezoni. Nekako od prvog momenta, sećam se kada smo gledali najave za tu emisiju, ti si bila u onim prvim najavama, kao najhrabrija, nekako si bila najopuštenija na sceni. Pa ne znam, to sam... Kao da si rođena. Kao da si rođena na Bini. Je li to tvoje prirodno okruženje? Jel nemaš nikad tremu od toga? Ne. Nikad od nastupa? Samo se opustim. I pevaš. I radiš ono što najbolje znaš. E kako se spremaš za ovu Euroviziju? Pa idem na koreografske probe. Vežbam pevanje. Pevanje? Tamo se peva uživo na Euroviziji. Pesma je jako teška za pevanje. Tako da... Mislim da će lepo da prođe. Super. On strudi, radi, ljubav prema. Imaš još dosta vremena, jel da? Imam. Imaš, da. Svakog dana nešto pomalo radiš. Pa, malo, pomalo. Pomalo, jel da? Koliko stigneš od škole? A ko je radio pesmu? Muziku je radio Dušan Alagić. Tekst smo Leontine i ja zajedno pisale. I mislim da će to lepo da bude. Lepo će sigurno da bude. A zašto Lenina pesma? Pa ne znam, to sam ja dala predlog. Ba, što da se ne zove pesma Lenina pesma? A ako je moja pesma, što da se ne zove? Pa tako je. Tako da, eto, ja sam dala ideju o čemu će da se radi u toj pesmi. Kako sve si rekla Leontini? Volela bih? Ne, ja kad sam bila na moru, videla sam ljude kako... beže od rata i decu i ljude i to me strašno emotivno pogodilo. I onda sam dala ideju kakva bi pesma, o čemu bi radnje bila u toj pesmi. Tako da mislim da će lepo, stvarno da ispada. Da, pevaš na srpskom. Da. Kad putuješ u Sofiju, koliko pre 21. Koliko treba dugo da budeš tamo? Tamo su velike pripreme. 14. novembra putujemo. Za Sofiju i valjda će da bude i žurka i tako. Ma sve će da bude. Jedva čekam. Pa ja verujem. Znaš šta, to je super provod, ta Eurovizija. Za odrasle kažu da je potpuno ista tako i za decu, samo što nema toliko večeri kao što ima u onoj Euroviziji za odrasle. Ali sigurna sam da te mnogi pitaju šta bi volela, ja bi volela da pobediš, šta to očekuješ. Šta im ti kažeš? Pa, ne razmišljam o tome. Uopšte ne razmišljam o tome. Zadovoljna i da i kad bi bila zadnja, zadovoljna bi bila. Zato što imaš dobru pesmu, je li tako? Ne, velika je čast biti na Euroviziji, a kamoli pobediti, mislim. Ali ne razmišljam uopšte o tome. Ali neko ko ima dobru pesmu, on uvek tako i kaže. Uopšte me ne interesuje koji ću biti. Znam da mi je dobra pesma, pa neka publika oceni i proceni. E, ali si čula druge pesme? Iz drugih zemalja? Yes. No ti se nekad dopada? Sve. Sve? Dobro, imaš svog favorita. Jer kažeš, što bi volao sam ovu pesmu ja otpeva. Je li ima neka? Pa, Armenija je. Jermenija. Jermenija, da. Ne znam kako se kaže. Ova ima stvarno dobru pesmu. I brza je, i stvarno super, i ona je super, a isto...
Isto se i ove druge, nema šale kod njih uopšte. Nema niko od koga šale, dobro. E, ali kako ćeš to sa školom sve uskladiti? Pa sigurno morat će nekako. Morat će da ti pišu neka opravdanja, jel da? Pa dobro mi ide za sada. Dobro, Lena, imaš 11 godina sada i nekako si mnogo toga već uradila u ovom muzičkom svetu. Vidjet ćemo se u nekom narednom periodu pa ćemo da pričamo o tome šta su ti želje, planovi. I jel shvataš ovo kao tvoju buduću profesiju? Ne. Ne? Mm-mm. Stvarno? Da. A što bi voljela da budeš? Pa, voljela bih pevačica, ali možda bi možda više bila glumica. Glumica? Glumica. Glumica i pevačica i da sviram klavir, to je to. Da ti kažem, sve to može zajedno. Da. Ako budeš bila dovoljno vredna. Mnogo ti hvala. Volimo što ti nastupaš i što predstavljaš Srbiju i navijaće, verujem, svi za tebe. A mi ćemo sada da čujemo tu Leninu pesmu. Hvala ti. Srećno. Hvala. Ovo je pesma u svetu u kome sunce je tama, u kome cveće ne cveta, u kome deca su sama. Ovo je priča o suzi koja na srcu mi leži, osobi koja je hladna da svetlo od dana beži. Kad se završi dan, ja samo želim.